Bok, ja sam Matea i danas vam pričam o malim spodobama zvanim hrčci. Kika, Pikachu. Obrnuto. Pikachu, Kika. Jedan je jako dobar. Neće te grist, ko mali pesek je. Kopa, možeš se igrat s njim, ližati ruke. A drugi, grozan je. Grize. Ne da ti da ga primiš, bježi od tebe. Ah, takvi su oni. S njima nema puno briga. Ne moraš ih šetat, ne moraš im kupit kakicu za njima i te odvratne stvari. Za njima moraš samo onak, brinut se, mislim onak, pročistit kavez, moraš ih nahranit i dati im vode. To je to. I nikako nije pametno držat, na primjer, imat mačke i pse i hrčke. Jer može biti pokolja. Nestaće hrci ako imate tak. Ako ne možete imati ni jednu drugu mačku, psa, životinju uopće, kupite si hrčke. Nisu skupi i nije ih skupo za održavati. Bok!